A sa nam u studiju ovde sjajni ljudi koji nam dolaze sa juga Srbije, koji su proizveli sve one proizvode koje ste videli malo pre. Gospodine Paniću, čilim je vaš fantastičan ovde pravi pirotski, što bi se reklo. Ovo, neko misli da ovako nešto i ne može više da se kupi, ali dakle može da se kupi, još uvek se to pravi u Srbiji. Pa onda ove drenjine, to je isto vaše. Evo, Trnjine. Sa Stare planine, je li tako? Trnjine, izvinjavam se, Trnjine, tako sam rekao malo pre. Sa Stare planine, peglana kobasica, naravno iz Pirota, vrhunski proizvod suvomesnati, što bi se reklo, dakle, ali treba dosta truda da bi se ovako nešto napravili. Kako je prošlo na sajmu? Hoće potrošači da kupe ovakve stvari? Pa, sajam je prava prilika da se pokažu ovi proizvodi koje smo mi doneli sa juga. Prvenstveno naš originalni pirotski ćilim i sve ono što nama daje Stara planina. A to je meso zdravo za peglanu kobasicu, imamo lekovito bilje, imamo šumske plodove poput trnjine, a imamo i vunu sa Stare planine koja se koristi za izradu pirotskog ćilima. A recimo, hoće ljudi to da kupe? Posetioci su jako, jako zainteresovani. Prilaze našem štandu, dovoljno je da se vidi iz daljine pirotski ćilim i onda svi ostali proizvodi su na taj način prikazani zato što ljudi dođu da vide i ćilim i onda vide i ostale naše proizvode. Imao sam prodaju još prvog dana, imam neke poručbine, tako da sam zadovoljan što se tiče ovog sajma i ovog izlaganja pirotskog ćilima. Da, a što inače, koliko košta recimo ovakav ćilim? Trenutna cena po kvadratnom metru je 19.600 dinara. Ali to je sve ručno tkano, ili tako? Tako je, tako je. Isključivo je rad ruku vrednih tkalja. Tu nema nikakvih pomoćnih sredstava poput mašina nekih ili bilo čega drugog. A recite nam, to se ovako koristi i za pokrivanje, i za ukras, i za... Zašto ga je narod nekad koristio, i za prostirku? Pirotski ćilim ima 98 zaštićenih šara kod Zavoda za intelektualnu svojinu i to je prvi brend Pirota koji je zaštićen onako i kod Zavoda. Imamo zaštićen pirotski kačkavalj, kravlji, do duše. I sada se radi na zaštiti ove naše peglane kobasice koja se isto radila od davnina kao i ćilim, ali je u zadnjih 10 godina možda marketinški malo više istaknuta. Tako je, ali zato je važno da se o tome priča na televiziji. Gospodine Nikoliću, mi imamo odmah u startu vama nešto da zamerimo. Mi smo vas snimali pre 5 godina i tad smo, tako ima, i tad smo rekli da je ovo jedan fantastičan sapun, vi se bavite proizvodnjom sapuna i da je potpuno besmisleno da ovakav sapun ima ambalažu koja recimo nije tog kalibra koja bi morala da bude za ovaj sapun od kozijeg mleka. Eto, samo odmah da vam uputimo male kritike, a umeđu vremenu vi ste počeli da proizvodite ove kao labelo, šta je ovo? Da, balzam za usne. Balzam za usne, isto sa prirodnim balzam za negu usana. Sa pčelinjim voskom. Pčelinji vosak, kakao buter. Može li se živi od tog posla? Pa iskreno mora. Mora da se radi, mora dosta da se radi. Ljudi su dosta skeptični. Znači, treba im se promeniti malo, da kažemo, neka svest. Treba se što više pričati o tome. Treba što više razgovarati s ljudima, ukazivati im da su te neke prirodne stvari mnogo bliže nama, bliže našoj koži, našem organizmu, koje mogu da nam pomogu oko mnogo čega, pogotovo što se tiče zdravstvenog stanja. Da, vi koristite sveže kozije mleko, ili tako, izradi ove kozmetike. Tako je, tako je. To je baš zanimljivo, obično snimamo poljoprivredu vezano za hranu, ne za kozmetiku. Da, da, imam prijatelja koji... Da, kako se snalazite sa prodajom ovih stvari? Pa, iskreno, posećujem dosta sajmove, zdrave hrane, sajmove kozmetike. Evo, sad smo krenuli pre jedno 2 meseca saradnju sa zdravim hranama u Aleksincu, Nišu, Leskovcu, Beogradu. Pa se prodaje ovako? Pa, prepoznaju ljudi, ide polako. Mi vas kritikujemo malo zbog ambalaže, jer je proizvod savršen. Jeste, da, da, upravu ste. Ja sam razmišljao o tome da još pre par godina kad smo se videli prvi put, ja sam razmišljao da promenimo tu ambalažu, ali zbog nekog, ajde da kažemo, tog pravilnika o ispravnosti proizvoda, ipak bi bilo malo nezgodno upakovati ga u nešto što bi možda bilo opet... Adekvatnije, ma treba bude lepša kutija, malo i to da... Imam u planu da već od nove godine da napravimo jednu seriju pakovanja koje će isključivo ići u promotivne svrhe, znači na sajmovima.
Da. I dobro, ovako kad pogledate, je li se isplati to, taj sajam etno hrane, je li to dalo rezultate? Ste prodali vi? Da, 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 daje rezultate, daje rezultate. Dosta ljudi zna, čuli su, godinama već radimo to i prepoznali su nas, čak se sećaju neki pre par godina kad smo prvu emisiju napravili, setili su se, prepoznali su. Znate kako, problem je sad i ne smete da menjate ambalažu, svi znaju. Da, da, da. Zato što je postalo brend umeđu vremena, tako je, kako je, tako je. Bitno da je sapun dobar, nema veze za kutiju, malo se mi tu šalimo. Svaka vam čast, momci, ovako i na ovim čilimima i zbog naše kulture i tradicije, dakle da se ne zaboravi ta veština proizvodnje čilima, da ne uzimo sve iz Kine, neku boflo robu i tako dalje, nego da se ovako nešto proizvodi u Srbiji, a i zato što je prosto prelepo. Dakle, prelepo je, osim što je deo kulture, to je deo svetske baštine, dakle, jedne zanatske stvari. Nadam se da će još domaćinstva po Srbiji, ne možemo da se takmičimo sa velikim marketima, velikim proizvođačima, turskim tekstilom, jeftnim kineskim tekstilom, ali ko voli kvalitet, a ima i tih i što imaju para po Beogradu, neka plati i ne kupe nešto unikatno. Mi se zahvaljujemo na gostovanju. Idemo dalje, pričamo, opet se vraćamo malo šara, malo lepih tema, malo manje lepih tema. Idemo da vidimo šta se dešava sa jajima. Preko 12.000 koka Miroslava Gavrilovića iz okoline Mijonice daje odlična jaja svetskog kvaliteta. I mi bismo bili demagozi da krenemo sa tom pričom u ovoj situaciji. A situacija što se tiče proizvodnje